Ćao svima, evo nas ponovo. I pre nego što pređemo na sam video, htjela bih da vam se izvinim što nisam dugo snimala, stvarno nisam imala vremena, znači ispitni rok, praznici, šta drugo da vam kažem, ali potrudit ću se da ubuduće snimam malo češće. Kao što ste vidjeli iz naslova ovog videa, u pitanju su proizvodi koje sam najviše koristila ovog proleća i pošto prošlogodišnji video o prolećnim favoritima ima dosta pregleda, nadam se da će vam se i ovaj dopasti. Ima i nekih istih proizvoda, ali i dosta noviteta i ponovo sam napunila celu ovu torbu, znači u pitanju je ona cvetna od prošle godine. Tako da najbolje da krenemo što pre. Krenula bih prvo od proizvoda za negu kose. Znači, mislim da će mi ova tri proizvoda uvek biti u favoritima, zato što ih stalno koristim i to je jednostavno postala neka rutina. Znači, to je ovaj tretman za suvu i oštećenu kosu iz Avon Naturals kolekcije sa akacijom i shea puterom i naravno ova dva seruma za kosu iz Advanced Techniques kolekcije. U pitanju su arganovo ulje i serum za suve krajeve kose. Znači, ostali su mi još mnogo malo i treba da naručim što pre, ali jednostavno obožavam ove proizvode. Ali ja stvarno obožavam ove proizvode, kosa mi je mnogo lepša i zdravija od njih i mekša, tako da ih stvarno svima preporučujem. Sada prelazimo na proizvode za negu tela. Ja sam peelinge za telo počela da koristim prošle godine kada sam isprobavala onaj losion za samopotamnjivanje. I tada sam koristila Tropics, također iz Avon Senses kolekcije i htjela sam, pošto skoro je izašao ovaj Garden of Eden, a Garden of Eden je jedan od mojih omiljenih mirisa iz kolekcije ovih gelova. I htjela sam jednostavno da probam, to toliko lepo miriše, znači stvarno se osjećate kao da ste na nekom pustom ostrvu, sve miriše na cveće, sve miriše divno i jednostavno mnogo lepo miriše. Da. I jednostavno je divno, znači stvarno ga svima preporučujem. Tako da ovo gledam da koristim barem jednom nedeljno ili jednom u 2 nedelje. Znači divna je koža, vam je posle toga mnogo mekša i stvarno se isplati. Košta oko nekih 200 i nešto 300 dinara. Stalno je na akcijama i stvarno se isplati i stvarno ga vredi probati. I znači nakon peelinga za telo sledi nanošenje mleka za telo. Ovo je Skin So Soft kolekcije, one i roze. I njega sam naručila po nekoj smešnoj ceni u jednom od prethodnih kataloga kada je bilo na onim posljednjim stranicama 2 proizvoda tipa za 400 dinara ili tako nešto. Stvarno je divan, koža ga jako lepo upija, lepo miriše, znači nije napadan nego je nežan miris. I stvarno ovo je prvi losion iz ove kolekcije koju koristim i jako mi se dopada, mislim da ću nastaviti da ga naručam. Imam ovu kremu za ruke, znači koju se našli u prošlogodišnjim favoritima. Kreme za ruke stalno kupujem i jednostavno se tako palo da ovo uvek koristim na proleće. Ovo je iz Avon Naturals kolekcije sa vanilom. I jako je lepo, malo je vlažnija, što nekako, na što nisam navikla jer ja najviše volim da koristim onu sa matičnim lečom, ali lepo miriše, ne smeta mi miris vanile i stvarno znači neguje i stvarno toplo preporučujem. I to je krema za stopala iz Avon Footworks kolekcije. Ovo je prošle godine, ja sam ovo naručila odavno u nekim neto ponudama. Znači mislim da ovo je izašlo prošlog leta sa papajom. I ostalo mi još mnogo malo, ali ovo je losion za hlađenje tela. I nekako je uvijek one hidratantne kreme koristim leti, a losione za hlađenje koristim zimi, jer tako se pada u neto ponudama. I najjeftinije da naručam odatle, tako da stvarno stopala su mekša, hladi i divno miriše, tako da preporučujem. Da pređemo na mirise i sada imam puno, ali ajde krenut ćemo od ovdje. Znači pre samih parfema, tu je naravno dezodorans. Najčešće koristim ove balejne iz limitiranih kolekcija i to je jedina mana zato što su limitirani. Ove sam kupila pre nekoliko dana i stvarno sam oduševljena. Ovo je sa kokosom i nektarinama. Znači osvežavajuće, divno miriše, postojanje, šta više da vam kažem, znači mnogo je lep i za cenu od 230 dinara se stvarno isplati zato što je veliko pakovanje. Sada imam nekoliko parfema. Ajde krenut ćemo od ovih toaletnih voda. Znači o ovom sam pričala u prošlogodišnjem videu, ostalo mi još mnogo malo. Znači ovo je Pretty Fabulous toaletna voda, miriše na slatkiše, preslatka je. Roze pakovanje divne i nažalost nema ga više u katalogu, ali kada bude bio u neto ponudama sigurno ću ga uzeti. A ovo je također od prošle godine Riviera Goddess.
Znači također lepa, osvežavajuća toaletna voda, savršena za proleće i leto. Sad imamo i neke parfeme. Ovi su znači isto iz Avona, moj omiljeni Little Red Dress. Znači šta više vam kažem, obožavam ovaj parfem. Miriše, znači neka mešavina cveća, mislim da ruže, maline ili tako nešto, ali stvarno je divan, ovo mi je treće pakovanje, tako da toplo ga preporučujem. I ovo je Senzuel parfum koji je izašao prošle godine, tako oko 8. marta. Mislim da je baš izašao u tom martovskom katalogu. I stvarno lepo miriše, znači nekako čisto, baš je ženstven, baš je onako osvežavajući, tako da imam još malo ostao i stvarno je super. I sad imamo jedan parfum koji nažalost nema da se kupi, barem koliko sam ja videla, u Srbiji. Ovo mi je donela kuma iz Švedske i u pitanju je Flower Bomb Viktor Rolf. Tako izgleda kao mala cvetna bombica, ali njega najviše koristim noću, znači za izlaske. Miriše slatko, znači volim te slatkaste parfeme, mislim šta ću, ali miriše slatko i na cveće, na slatkiše i jako je lep, tako da ukoliko imate nekog iz inostranstva, obavezno kažete da vam kupi, zato što je stvarno dobar. I to je to što se tiče parfema. Također, iako ih nemam, ali ih stvarno preporučujem, jesu Only Imagine, koji, znači to je onaj sa onom cvećkom, koji planiram da kupim. Zatim i ovaj novi Avon Fleur je također lep, kao i Avon Femme, znači svi ti parfemi koji imaju cveće u sebi, ja sam uvek za. I jedan proizvod za lice, koji je ostalo još jako malo, naručila sam novo pakovanje. Ja ne znam zašto ovih peelinga nema u katalogu, uvek ih ima u neto ponudama, tako da ih odatle uzimam. Dugo traju, znači mislim da mi je ovo trajalo oko godinu dana, a koristim jednom nedeljno, možda čak i 2 puta. I znači ovo je iz Eve Naturals kolekcije, peeling za lice sa narom. Znači peeling za lice je nešto što stvarno mislim da svi treba da koriste, makar jednom ili 2 puta nedeljno, zato što je stvarno dobar, znači otklanjate mrtve ćelije sa lica, lice vam je posle toga glatko, puderi se lepše nanose. Zatim tu je jedan novitet. Sad sljedeći je novitet koji je skoro izašao. I kada sam vidjela pre par mjeseci na Facebook profilu Avon Gornji Milanovac, da će se ovaj proizvod pojaviti i kod nas, ja sam bila oduševljena. Zato što sam ja neko ko gleda YouTube videe, znači svaki dan konstantno gledam i tutoriale za šminkanje i sve. I ove šminkerke iz Amerike stalno koriste onaj Meko fiksator za šminku. I od uvek sam se pitala zašto to nema kod nas, zašto ne postoji neka jeftinija verzija. Neko mi je rekao da ima u Sephori, ali Sephora se u Nišu zatvorila. Znači ja kada sam vidjela da će ovaj fiksator da izađe kod nas, ja sam prosto, znači skočila sam sa stolice, bila sam toliko srećna i javila sam drugaricama koje vole da se šminkaju, tako da jednostavno mislim da je ovo necessity, znači mislim da je ovo nešto što svakom treba ko voli da se šminka, ko izlazi, ko želi da mu šminka bude postojana. Znači ovo prsnete nekoliko puta na lice i stvarno osetite kako vam se lice zateže, šminka ne mrde ceo dan. Ja ovo stalno koristim, znači koristim, pošto se uglavnom šminkam ujutro, dođem kući tek oko 10-11 uveče s fakulteta, tako da stvarno mi šminka ne mrde ceo dan, uveče kad izlazim, kad igram u diskoteci, znači jednostavno ovo je nešto što vam treba. Tako da sve pohvale za ovaj proizvod, stvarno ste radili super posao, stalno ga koristim, a kao da nisam ni počela, znači eto, toliko dugo traje. Imam znači još jedan proizvod za lice. Ovo je iz Ideal Luminous kolekcije, u pitanju je rumenilo za lice, boja Peach. Sad moje malo izgrebano noktima, jer sam, dešava se. I u početku mi se nije sviđalo jer ja sam neko ko ne voli da koriste rumenila, ali onda sam pre nekoliko meseci rekla, Ana, vreme ti je, jer mi nekako, kad stavim samo puder nekako, mnogo sam bleda i ne sviđa mi se kako mi stoji, ali onda sam naručila rumenila, rekao, ajde da probam, sviđa mi se, malo mi se ne sviđa to što ima šljokice, ali razumem, ajde, kada se stavi preko dana pa jednostavno sunce pada pa onako zračite, ali jako je dobro rumenilo, dugo traje, nije nešto pigmentovano, tako da to je možda i bolje za početnike kao što sam ja, znači stavljate malo po malo i jednostavno nadograđujete, ali stvarno je super. Dolazi u boji Peach i mislim da ima još jedna boja Aura, tako da ima ogledalce, ima i ovu neku četkicu koju ja nikad nisam koristila, jer koristim svoju za rumenilo, ali da, znači stvarno je odlično rumenilo.
ovo da izvučem da se ne bi slomio. Ovo je također iz Avona, rajf za kosu, znači crni običan sa mašnicom. Znači kada dođe toplije vreme i stalno volim da, ne volim, mislim ja kosu puštam samo kad idem na fakultet, ali i kad snimam videa, ali meni je kosa uvek skupljena. A ako, mislim dobro, uvek imam gumicu sa sobom, ali kada želim da izgledam lepše, onda stavim rajf i slučajno imam samo ovaj Avon. Tako da, eto, ovo sam odavno naručila, znači baš odavno kada sam počela da radim za Avon. Sada imam naravno labela, znači stalno pričam, muški labelo, najdivniji i najbolji i također ovaj iz Color Trend kolekcije sa malinom. Pošto sam naručila 2, 3 i onda ih tako stalno imam. Tako da, eto, to će uvijek biti favorit. Zatim, slede proizvodi za negu noktiju i negu zanoktica. Evo ovako, ja imam 3. Pre svega, to je ova kremica u... Pre par mjeseci sam počela da koristim Dalin odstranjivač laka za nokte, onaj uljani naranđasti. I u poklopcu ima ove obične bele kremice koje su za negu zanoktica i imam 1000 ovih poklopaca i stalno ih nosim u torbi, stalno su mi na stolu, znači nešto što stavljam nekoliko puta dnevno, znači stalno mažem na zanoktice kako bih ih negovala, tako da i samo odstranjivač laka je odličan, ali i ova krema je super. Zatim nešto što sam počela da koristim pre jedno 2 nedelje jeste ovo iz Evo Naturals kolekcije, znači onaj balzam sa matičnim mlečom, koji može za sve, znači ne volim da ga stavljam na usta jer mi ne prija taj ukus, ali jako mi se sviđa, njega mažem i na ruke i mažem i nokte i na zanoktice, tako da je stvarno super. I ne znam da li ste vidjeli možda na mom Facebook profilu, to jest na stranici, da sam nedavno pobedila u takmičenju za crtanje noktiju koje je organizovala Danijela. I dobila sam, pored mnogih lakova za nokte, dobila sam jedan proizvod kojim sam se najviše obradovala, a to je ovaj miks ulja koje Danijela sama pravi, znači ovo je ulje za negu zanoktica. I ona mi je to upakovala s ovom slatkom mašnicom u slatkoj bočici. Tako da ovo stavljam svako večer pred spavanje. Sada ću, samo da nađem, evo ga. Znači, ono što ona stavlja ovde jeste kokosovo, čičkovo, ricinusovo, maslinovo i ulje na bazi čokolade. I to ona sama pravi. I ja stvarno mislim da Danijela treba da razmisli o tome da počne da prodaje ovo, zato što je ovo odlična stvar, zato što je dosta pomoglo mojim zanokticama. Tako da ukoliko možete, probajte da napravite sami i stvarno će vam pomoći. Sada bih prešla na nakit. Znači, ovdje imam nekoliko stvarčica. Pre svega, to je ova ogrlica sa tigrom. Sad ne znam koliko vi vidite, ali u pitanju je ona Zoe ogrlica iz Avona, koju nosim stalno od kad sam je kupila. I nosim je sa ovim minđušama. Ovo su Mindy minđuše. One zlatne sa mašnicom, koje su bile u onom kompletu također sa ogrlicom, ali ja ogrlicu nisam uzela. I to nosim sa narukvicama, također Zoe narukvicama. Onim tigrastim, to jest one 3 što ima jedna tigrasta, ima neke druge narukvice. I znači to uparujem stalno sa ovim narukvicama, također iz one Zoe kolekcije, što ih ima 3. Znači ove 3 narukvice iz Zoe kolekcije, jedna je tigrasta, jedna je obična zlatna, a ova treća je zlatna sa nekim tako rupama sitnim. I to uparujem sa ovim nekim narukvicama iz Indian Shopa, crno-zlatnim. I također u ovom setu dolazi onaj prsten Zoe, tigrasti koji se okreće, što je s jedne strane tigrasti, a s druge crni. Ali njega ne nosim često, zato što mi je veliki, iako sam uzela onaj najmanji. Mada eto, moji prsti su mnogo tanki, tako da mi eto ne odgovara ni na jednom prstu. I imam lakove za nokte, koje sam spakovala u ovu torbicu. Sad prvo da pričamo o torbici. Ovo su Minions iz crtača Despicable Me. Znači ovo je obična torbica od eko kože koju pravi Ana koja je iz Niša. Pre je imala stranicu tašnarije, a sada se stranica zove Tašne by Ana Šurdilović. Ostavit ću njen profil dole u opisu. Znači možete naručiti, mislim da postoje mala, srednja i velika.
Možete poslati bilo koju sliku, ona će vam staviti na torbicu. Ja sam izabrala ovu zato što ih obožavam, zato što je zgodna nekad koristim kao neseser, ali zgodna je i tako kada izađete, kada se obučete nekako u nekoj casual varijanti i samo čisto da ponesete pare, telefon, sjaje, šta god. Tako da, eto, to je to. Znači, sve preporuke za ove tašnice. I tu sam stavila lakove za nokte. Sad ne znam koliko ćete da vidite prave boje, ali ubacit ću mi jednu sliku gde sam ih slikala sve. Dakle, prvo bih pošla, znači imam dosta lakova, prvo bih pošla od ovog Evelyn 8:1 sredstva za jačanje noktiju, koji mi je stvarno spasio nokte koje koristim od januara i ostalo mi je još malo. Treba da kupim novo, ali ovo je stvarno jedna odlična stvar. Jedan lak u nude boji, ovo je iz She kolekcije koja se prodaje u DM-u, ne znam da li ima u Liliju. I ovo je broj 322, znači jedna nude beige boja. Zatim imam iz Manhattan kolekcije, znači Manhattan lakovi za nokte, isto ovi quick dry što se suše za kao 60 sekundi. Ovo je boja 81C, znači jedna nežna pastelna zelena boja, jako je lepa. Imam Rimmelov, znači favorit kao i prošle godine iz 60 Seconds kolekcije, broj 620 How Do You Lilac It. Imam jedan iz Avona, moj omiljeni, koji sam potrošila do pola, ne znam koliko vidite. Ovo je Pastel Pink lak za nokte iz Nailwear Pro kolekcije. I ne znam da li znate, ma verovatno ne znate zato što ovdje pričam samo o Avonu, ali ja najviše na svetu volim da koristim Golden Rose proizvode, tako da imam i nekoliko njihovih lakova. Znači ovo su iz Golden Rose Rich Color kolekcije. Boja 52 i 103, znači 52 je nežno pastelna roze boja, a boja 103 je neka opet pastelna lila boja. Ali opet se razlikuje od pastelne boje, pastel pink i iz Rimmela. I imam dva laka također iz Golden Rose-a, ovo su iz Holiday kolekcije 63 i 66, moja dva omiljena laka, znači to su oni sa efektom peska. Njih sam stvarno dosta mazala i prošle godine i ove, tako da su stvarno super, brzo se suše i ja stvarno obožavam ove lakove. Ovo je Dana, znači to je turska kompanija lakova za nokte i ovo je broj 35, znači jedna nude nijansa. Da vam pokažem postavu. Nadam se da vidite. Prugice su, znači mnogo su slatke, stvarno treba da pogledate to, ukoliko volite ovakav tip tašnica. I da, što sam dala kažem lakove za nokte, ukoliko volite lakove za nokte i zainteresovani ste za crtanje po noktima i sve ostalo, možete posetiti moj blog, znači ili sam pisala nekim od ovih lakova ili ću tek pisati, tako da bi mi jako značilo kad biste mi tamo pratili. I za sam kraj sam ostavila karmine, imam nekoliko komada, ne verujem da ćete vidjeti nešto boje zbog blica, ali ću ubaciti slike svakog. Hit boja ove sezone jeste naranđasta i ja nemam baš naranđasti karmin, ali imam neka dva, tri približna. Ono što je meni najpribližnije naranđastoj jesu ove olovke iz Avona, znači to su kao chubby sticks. Znam da sam rekla da ću vam pričam o ovim olovkama, ali nikad nisam zato što ne koristim ih toliko često i ovo mi nije baš favorit, sad ću da vam kažem i razloge, ali eto kada da vam pričam ako ne sad. Znači ova moja boja je koralna, ne znam sad tačno kako se zove, pošto se sve što je pisalo na tubici izbrisalo. I to je, znači, postao jako veliki trend, ove debele olovke. Stvarno su super, zgodne su za nanošenje, znači imate dole ovo što se odvrće i onda vam izlazi. Ali ono što se meni uopšte ne sviđa jeste miris i ukus. Grand Cave. Miriše nekako čudno, nekako, ne znam. Stvarno je grozno i neprijatno, a ukus također. Meni je najbitnije kod karmina da budu ukusni jer ja, znači to su ipak usta, stalno lišem usta, stalno i dodiram, znači stalno osjećam da je neprijatno. Boja jeste lepa, ali također je prepuna nekih krupnijih čestica, šljokica. I, mislim, ukoliko to volite, onda će ovo da mi se sviđa, ali ukoliko ne, onda preskočite. Ja ovo imam, znači meni je okej, stalno mi stoji u torbi neka kad poželim da ga namažem, ali nije loša, ali možete da ga preskočite. Sljedeće je također iz Avona, znači Carmine is Perfect Kiss kolekcije, boja Caress and Coral.
O ovome sam pričala i prošle godine, znači to je jedna koralna boja, nešto između crvene i naranđaste. I pošto je on malo ređe teksture, odnosno ređe pigmentacije, njega kombinujem sa olovkom iz Oriflame, znači to je Wondercolor Lip Liner, boja Hot Coral. Ne znam da li još uvijek ima ovih olovki, mislim da ih ima. Morat ću pogledam pošto mi je ostalo još malo, ali to je jedna super olovka za usta u koralnoj boji. I treća koralna, da ovo je malo više vuče na crveno, jeste ovaj iz Golden Rose, znači obično crno pakovanje sa zlatnom linijom okolo, boja 53. Ovo je, ja mislim, ako ne i prvi Carmin koji sam kupila od kad sam počela ozbiljnije da se šminkam. Tako da je stvarno super. Sad ono što se meni sviđa kod ovih starih Golden Rose karmina jeste što mirišu na one stare babske karmine. To su sada promenili, ali odlična boja, mada su malo suvli i mislim da je ovo nešto mat. Nije toliko sjajno, mislim da je malo više mat. Ali da, super. Dakle, imam i ove roze karmine, ali bih pre toga spomenula jedan malo prirodniji, nije baš nude. Znači, kao što vidite kako stoji na mojim usnama, ovo je iz Golden Rose Velvet Matte kolekcije, boja 12. Znači, ovo je skoro izašlo, mislim pre nekih mesec, dva. Čim sam videla na internetu, morala sam da im dokupim. Zato što ih mnogi blogerke upoređuju sa MAC karminima, kažu da imaju takav miris. I stvarno, znači, stvarno su poboljšali miris, znači ovo miriše na vanilu. Jako je prijatno, lepo, ukusan je. Vidite kako je lepa boja, znači nešto malo tamnija, neka nude, možda neka mauve boja. I da pređemo na roze. Imam 4. Znači, pre svega tu je ovaj, znači o kom sam pričala i u prošlogodišnjem videu, iz Lilija, oni Nano Rouge, broj 82 Acapulco. Znači, divna pink boja. Ja stvarno volim ove male ruževe zato što su zgodni, možete ih staviti bilo gde. Boje su odlične, ima jako veliki izbor boja. Pigmentovani su, cena je super, tako da sve pohvale. I imam dva iz Avona. Ovaj prvi je boja Hibiscus iz Ultra Color kolekcije. Obožavam ovu boju, znači od kada sam je kupila stalno je stavljam. Znači divna neka malo jarka pink boja. Meni se sviđa kako stoje na mom bledom tenu. Znači uvek imam, da, baš uvek imam u torbi. I kako želim da malo osvežim lice i da mu dam malo boje, ja stavim ovaj Carmin zato što je stvarno super. Zatim tu je ovaj koji trenutno nosim na sebi, a to je Matte Fuchsia iz nove Ultra Color Matte kolekcije. Obožavam ga, znači obožavam i pakovanje i od kada mi je stigo pre 2 nedelje, pa mislim da sam ga svaki dan stavljala. Stvarno je odličan, znači snimala sam i video o ovim karminima koje možete pogledati. Znači, super su pogodili sa ovom kolekcijom, sve je super, sve boje mi se sviđaju i da, mislim, ne treba mi sve one boje, ali stvarno bih sve naručila, zato što su stvarno odlični, mat karmini su hit ove sezone i ova boja je super, znači malo je, ne znam da li, kako vidite, ubacit ću sliku kako stoji, ali ne znam koliko vidite sad na meni zbog lica, malo je možda svetlija nego kako sada izgleda na meni. Također Golden Rose, znači crno pakovanje sa onim zlatnim okolo, broj 57. Ovo je baš pink drečava. I ja nisam probala naravno onaj MAC Candy Yum Yum, ali mislim da se može uporediti sa tim. Nisam ga mazala toliko često ranije zato što sam bila mlađa, ali prošlog leta i ovog leta sam ga stalno nosila, stvarno je super boja. Jeste da miriše onako babski kao i oni prethodni, ali stvarno obožavam ovaj Carmin, znači super je, jeste da su malo suvlji, ali ukoliko stavite malo labele ispod, neće vam smetati, znači vidite kakva je lepa boja i savršena je za proleće i za leto. I za sam kraj, moj apsolutni favorit proleće i leta, zašto imam jednaki? I za sam kraj, moj apsolutni favorit proleće i leta jesu ove najlepše na svetu bele starke, koje su malo prljave, izvinite. Ali, da, znači njih sam nosila cele prošle godine, celo leto sam ih nosila, mislim da nisam nosila ni jedne sandale, ni papuče, niti bilo šta.
Njih mi je Igor kupio prošle godine za 18. rođendan i to je nešto što sam od uvijek htjela da imam jer bele starke idu apsolutno u sve. Jeste da se stalno prljaju, ali ja mnogo više volim kad su ovako malo baš trokave nego kad se skroz čiste. Ali dobro, mama ih samo beru u mašini, tako da to nije nikakav problem. I to bi bilo to, nadam se da vam se dopao ovaj video, izvinite pošto ima puno proizvoda, nadam se da vas nisam ugušila. Ali ukoliko imate neki predlog i nešto što vi volite da koristite na proleće i leto, napišite mi dole u komentarima. I nemojte zaboraviti da lajkujete ovaj video, da se subscribe-ujete, da me pratite na društvenim mrežama, da pratite moj blog jer mi to jako puno znači. I hvala vam, vas vidimo uskoro. Ćao!